Poslednja objavljena informacija naleda je da skoro svaka druga lokalna samouprava nema izrađen akt o informacionoj bezbednosti, a čak 71% njih nema mehanizme kontrole odliva informacija. Kakva je situacija, da pođemo od toga, u našem gradu? I eto, koliko ste negde upoznati sa celom tom problematikom, pretpostavljam zaista mnogo, i da negde objasnimo građanima Pirota šta to zapravo znači. Ovako, drago mi je što ste se zainteresovali za tu temu, jer je po meni to jedna od gorućih tema trenutno u Srbiji. Trenutno država pravi neku elektronsku revoluciju u svojim ustanovama, u svojim opštinama, u svim državnim organima se dešava nešto što sam ja čekao godinama lično, što mogu da se pohvale retke zemlje kao što su, ne znam, Estonija ili ne znam koji su uveli elektronsku upravu odavno, gde ne čekate ni na recept, gde vas sve čeka u apoteci, gde vam je dovoljna lična karta da završite bilo koji posao. Kod nas se zna šta je birokratija i koliko je birokratija otežavala svakom čoveku život. Znači, ja ne znam za građanina koji bar jednom nije bukvalno izludeo time što je morao da pribavlja saglasnost i dokumente, izvod iz knjiga, izvod iz katastra, to se sad menja. Znači, država je konačno rešila da iskoristi moderne tehnologije, znači informatičke tehnologije, kako bi građani po službenoj dužnosti mogli da završe posao bez da idu u desetak ustanova i preduzeća i da vade neke dokumente. Radi se o tome da sad građanin može da dođe bilo gde u državni organ i da traži da mu se posao završi i niko ne sme da ga šalje na drugo mesto, recimo da ga šalje u opštinu po izvod iz knjige rođenih. Ili mi iz opštine ne smemo da pošaljemo nekog u katastar da bi pribavio neki dokument, ne znam koji je. Nama su otvorene baze podataka, recimo katastra, katastra su otvorene naše baze podataka i mi možemo da vidimo šta to građanin ima od objekta, od placeva i tako dalje. Ne moramo uopšte da tražimo papir od tog čoveka da ide ko zna gde i da nabavlja taj papir. Znači, sve će građani završavati na jednom mestu. Ili kod nas, ili u katastru, zavisno od toga šta radi. Težak je put da se to sve fino poveže. Ima dosta problema najviše u kadrovskoj strukturi ljudi koji rade u tim institucijama. To je najveći problem. Vi ste čuli da IT inženjeri lako nalaze poslove i onda niko maltene ne želi da dođe u lokalnu samoupravu gde će raditi za neke simbolične plate koja država drži pod kontrolom, nego jednostavno ide na tržište gde desetak puta veće plate dobija za to angažovanje. I to je onaj problem koji ste ukazali na bezbednost podataka u institucijama, da su čak imali hakeri, možda i neka deca su čak ulazila tamo gde ne smeju da uđu, da ne pričam koje su to institucije, ali bilo je dosta krađa podataka koji su jednostavno nisu za objavljivanje, tajni su, i zbog toga je država rešila da, pod broj 1, uvede red u bezbednost podataka. I dobili su, sve institucije su dobile nalog da odrade, znači, akte o bezbednosti. Nažalost, vi imate podatak da 70% njih nije to odradilo, to je tačno. Mi jesmo to, grad Pirot je to odradio još pre godinu i po dana, objavili smo u službenom glasniku, znaju se pravila kod nas odavno, samo što nisu bila pisana ovako za javno kao što smo sad objavili taj pravilnik, nego smo imali naše lokalne procedure koje smo se držali, da bi sve bilo ok, bezbedno i tako dalje. Sad smo to sve morali da pretočimo i na papir i da to objavimo, da se zna kako se i ko sme da uđe u sistem salu, kako se čuvaju podaci, ti backupovi kako se rade, koliko često, prioritet podataka tih backupova, da li su bitni, da li ne, da li se arhiviraju ili se ne arhiviraju i tako dalje.
Znači, sva ta pravila mi imamo stvarno odavno, možda i više od 10 godina se ta praksa kod nas poštuje, a pre godinu dana smo doneli akt o bezbednosti gde sve to, ne sve, ali ono glavno piše šta i kako se radi. Grad Pirot je od uvek bio lider u tim poslovima informatike. Mi smo izdavali izvode iz knjige rođenih preko interneta pre više od 10 godina, možda i 15 godina ste mogli da nabavite preko interneta izvod iz knjige rođenih, umrlih, ne znam šta, sve to funkcionisalo kod nas. Trenutno je država preuzela naše matične knjige, te će sad to biti na jednom mestu centralizovano, kao što će biti centralizovani podaci iz katastra, kao što sve se već uvezuje, birački spisak je takođe u Republici, i na lakši način će moći da se povezuju svi ti podaci, te zbog toga će građanima sve to biti lakše. U prilog tome što se grad Pirot uspevao da uvek na vreme sve to uradi, je i činjenica da smo iznale da uključi, da sam uključen lično kao član NALED-a za e-upravu, za elektronsku upravu, te sad mogu i da odlučujemo planovima Republike šta i kako sa e-upravom, znači mi da NALED daje preporuke vladi kako šta treba raditi, te je to neka druga tema na šta smo se trenutno usmerili i šta mislimo da napadamo od svega toga. Što se bezbednosti tiče ove prve teme, naši podaci su sigurni. Skoro smo imali pilot opština, smo gde je jedna renomirana svetska agencija uradila penetracijski test naše mreže, znači od spolja su probali da uđu u opštinu, da vide šta može da se vidi, da vide šta može da se ukrade i tako dalje. S jedne strane, mi smo dosta zaštićeni što se tiče spoljne strane, iznutra mogu da se dese, ali to su već zloupotrebe, to nije, ne spada u zaštitu podataka ako neki od radnika hoće nešto da falsifikuje, a dostupno mu je to, on to može, s tim što rizikuje, znači da bude uhvaćen, da bude kažnjen, udaljen sa posla i krivično odgovoran za posao koji je obavljao. Znači uvek vi možete iznutra da promenite neki dokument, nešto da falsifikujete, ali već smo imali probleme i to smo sankcionisali odmah u startu. Šta mogu da kažem, da je opština Pirot jedna od najbezbednijih, znači skoro smo, još uvek nije izveštaj završen, ali imali smo mesec dana testiranje na naše bezbednosti opštine Pirot, firma koja je to radila je ASECO, čuvena firma koja se bavi bankarstvom i mnogim jačim stvarima, u rangu su sa IBM-om, mislim da IBM je isto radio testiranje u još jednoj opštini i Saga je radila testiranje u trećoj opštini. Mi smo tri pilot opštine koje su odradile te testove i jednostavno to su prijateljski testovi gde jedni drugima ukazujemo gde su naše rupe, šta treba napadati, gde oni mogu da probaju da nas, kako mi to kažemo, izbuše i da nađu rupu kroz naš sistem. Ali, s druge strane, ja se ne plašim mnogo za neke lokalne računare i tako, jer naši dokumenti svi su javno dobro. Znači, svi naši dokumenti bi trebali da idu u javnost, da se zna šta je, osim matičnih knjiga, imovinskih stanja, poreske uprave naše, pošto se poreska uprava takođe radi kod nas, ova lokalna. Znači, imamo podatke koji su stvarno zaštićene, a imamo i tih podataka koje možete da vidite bez problema i mi se trudimo da ih objavljamo, znači ne krijemo baš sve. Kao javna uprava smo dužni da mnogo toga objavimo. Recimo, budžet smo počeli jedni od prvih u zemlji da objavljujemo kako se troše sredstva. I to javno. Na našem internet sajtu možete da vidite sve te podatke kako se troše naše sredstva, za šta se troše. I to je nešto što, eto, može da garantuje građanima da se pare ne bacaju tek tako za neke gluposti, uglavnom misle da se lako je opštini troši narodne pare i baca ih na sve. Ne, ipak se tu vodi računa, projektuje se godinu dana unapred, planiramo šta će da se i kako troši, a evo sad se to i provere, može građani na sajt da provere da li smo tako trošili pare i zašto smo trošili pare. Znači, s jedne strane smo tajni zaštićeni,
kako ne bi mogli da znate koliko je vaš komšija prijavio prihode, ne znam koliko ima imovinu, a s druge strane trudimo se da budemo javni, da objavljujemo podatke o trošenju para. Sa druge strane, pomenuli ste i to koji su vaši dalji koraci i to je ta druga tema o kojoj smo govorili, pa nije loše da eto ovom prilikom i kažemo u kom pravcu ide čitava ta problematika. Znači, Savez za e-upravu pri NALED-u ima jednu vrlo odgovornu ulogu koju je dobila od vlade i NALED intenzivno pomaže vladi u preporukama. Znači, to je jedan stručni tim ljudi i firmi koji se bave unapređenjem državne uprave. Ovaj deo Saveza elektronsku upravu se sastoji od nekoliko renomiranih firmi iz oblasti kompjutera. Mnogo, recimo, ima banaka koje su se uključili u tu upravu, imaju i oni interes da to što pre profunkcioniše i to je jedna ovako elitna grupa ljudi koji se trude da stvarno unaprede naše poslovanje, odnosno tu elektronsku upravu u Srbiji. Ja, pošto je skoro bio taj naš jedan malo veći sastanak gde smo birali i rukovodstvo te organizacije, ja bih vam pročitao koji su recimo prioriteti rada, jer još uvek tek smo glasali, znači glasovima se usaglašavamo šta je najprioritetnije, te smo mi na broj 1 stavili usaglašavanje svih propisa radi prepoznavanja elektronskih dokumenata i ukidanja korišćenja pečata. Mi imamo zakonsku već mogućnost da se ukine pečat, kao što u svim malo većim ekonomijama i zemljama pečat više ne postoji. Mi to moramo da usaglasimo i taj elektronski potpis da stavimo u funkciju. Već ga koristimo mi iz opštine, ali bi to trebalo da se proširi i na građanstvo i da stvarno omogućimo da nam više ne treba, da osim potpisa nam ne treba ništa ili elektronskog sertifikata. Ako preko interneta pristupate, onda možete da imate jednu karticu ili ne znam, ima tu različitih načina, kako bi se sigurno znalo da ste to vi. I onda možete tako da plaćate, da sklapate ugovore preko interneta, da čak i mailovi budu merodavni kao bitan dokument, kao što danas imate, ne znam šta, kao što ste nekad imali tapiju, da tako bude i vaš mail, ako imate dogovor preko maila ili ugovor, da i on važi. E sad, dug je put da sve to sredimo i uredimo, ali eto, to je prioritet, znači da taj elektronski potpis stavimo u funkciju. Broj 2 je prepoznavanje svih oblika plaćanja za javne usluge, znači da se elektronsko plaćanje uvede stvarno u funkciju. Pod broj 3 je kako čuvati digitalni materijal. Znači, tu smo čačnuli u arhive, ali ni državni arhiv, ni ovi naši lokalni ne znaju kako čuvati neke formate, kako čuvati slike, kako čuvati, ajde, PDF je najlakše sačuvati, kako čuvati fajlovi iz AutoCAD-a, ko to treba da proveri, kako čuvati baze podataka, jer baze, nekad su se čuvane knjige gde je sve pisalo, a sad treba sačuvati bazu podataka jer ne postoji knjiga. Znači, radimo na tome kako, na koji način da arhiv da autentičnost tim bazama, da ih proveri, da zna šta čuva i da znaju ljudi šta može da se izvuče iz arhiva u vidu baza podataka. Do sad, kako se radilo, možete samo da odete u arhiv i da tražite neki dokument. Sad će prestati da se piše sve na papir, te ćete tražiti elektronsku potvrdu nečega. Znači, kako to uraditi? Znači, krupni su problemi. Već smo imali dosta sastanaka u NALED-u za to čuvanje podataka. Bilo je malo nerazumevanja od onih koji su pravne struke. Mislili su da je to tek tako lako. Pa smo mi iz elektroničari reagovali, odnosno IT struka je reagovala na to da to nije baš tako lako. I da tu ima 1000 različitih formata i eto, u proceduri je da i to sredimo. Plan je da se uspostavi jedinstvena pisarnica. Znači, šta to znači? Da bilo gde kad imate neki zahtev
da se to zavede i da se zna u celoj Srbiji da ste vi tražili taj zahtev i kad ste ga tražili, a ne da jurite iz opštine u opštinu kad imate kuću tamo, ovamo predali ste zahtev za promenu vlasništva ili ne znam čega, a to se ne zna, mi ne znamo ovde u Pirotu da ste vi tamo nešto radili, a što se tiče i Pirota, te ćemo ovako kroz jedinstvenu pisarnicu moći da imamo sve pregledno o vama, šta ste tražili, gde ste intervenisali, koji zahtev imate i nećete opet morati da donosite potvrde iz drugih opština o ne znam čemu. Peto je pouzdana elektronska dostava u privatnom i javnom sektoru i šesto je zaštita podataka o ličnosti, gde ćemo, eto, malo, što se mene tiče, to je već, čini mi se, i definisano. Međutim, kroz praksu ipak nije baš to tako. I dalje vam neke dostave traže da stavite ili broj lične karte ili matični broj. Čim vi to uradite, matični broj neko može da koristi kod prijavljivanja za neku stvar. Znači, na internetu izbjegavajte da kucate matične brojeve, to nikako nemojte da radite. Postoje zloupotrebe. Ali nije to tako strašno, to je najlakši zadatak, tu zaštitu ličnosti da rešimo. Ove prve teme koje sam pomenuo su, traže dosta resursa, dosta ljudi koji znaju šta je elektronska uprava, koji znaju šta su podaci i kako se oni čuju. Tako da, eto, počeli smo to da radimo. Ja, pravo da vam kažem, nisam ni na nekoliko sastanaka sam i odsustvao u NALED-u, jer jednostavno obaveze u gradu me primoravaju na to. Mi smo opet jedna od retkih opština koja završava, ima sve to, tu elektronsku upravu dobru, mada nismo, kadrovski smo slabi, jednostavno od nas dva inženjera radi ovde i malo nas je da bi sve to funkcionisalo. Ovde imamo preko 1000 inventarisanih uređaja elektronskih, znači 200 i nešto računara samo, tu su ruteri, tu su ne znam šta, firewallovi, sve to treba neko da upravlja i da. Tako da su previše obaveze za nas, malo razumevanja se ima za tu elektronsku upravu, od lokala pa do vlade. Svi to misle da je na kompjuteru jednostavno, sve pipnete dugme i sve to proradi. Ne, neko treba sve to da isprogramira, da napravi, tek je posle sve lako. U NALED-u su formirane radne grupe za mnoge stvari, za e-dokument, e-potpis, autentifikaciju, čuvanje i dostavljanje dokumenta, to je jedna radna grupa. Druga radna grupa je za elektronsko plaćanje, treća radna grupa je za takozvani cloud i informativnu bezbednost. Kad se pomene cloud ili oblake, svi zamišljaju ko zna šta je, već mislim da dosta ljudi znaju da je to jedno mesto negde na internetu gde čuvate svoje podatke, te se ide i na ideju da možda se koristi državni resursi da bi čuvali neke bitne podatke. Znači, ima jedan novi centar u Beogradu koji ima ogromne kapacitete za čuvanje svakakvih podataka, pa ćemo videti šta će biti na lokalu, šta će biti tamo kod njih. Jednostavno, još uvek se radi i razmatraju se solucije u kom smeru će se naša e-uprava odvijati. A ja sam u svakom slučaju za pohvalu je da se krenulo u sve to i da ima i rezultata. Odmah su se pokazali mnogi rezultati, da mene su recimo pre 6 meseci terali moji da izvadim nešto iz katastra. Kad sam ja rekao, ej, nemojte to preko elektronske uprave, to možete da uradite, pa dobro, ali mi ne znamo još uvijek kako to funkcioniše. A malo je to krenulo brzo za ljude oko nas. I mislim da će ljudi da se malo teško snalaze u doglednih godinu dana, da će im biti teško da nekako pređu na taj novi sistem, ali verujte mi da će građanima to biti takvo olakšanje i da više neće biti onog čekanja i selitbe iz jedne kancelarije u drugu gde tražite dokument i tražite referenta koji će vam izdati taj dokument, biće mnogo, mnogo povoljnije za sve građane. Već se osećaju rezultati, ja sam pre neki dan promenio boravište, insistirao sam u MUP-u na tome da neću da idem u katastar, da nosim posjedovni list, i oni su rekli da, ok, a onda ćete sačekati. A kažem, zašto da sačekam? Pa zbog toga što još uvek elektronski nisu povezani. Znači, oni sad po službenoj dužnosti šalju dopis katastru na koji on odgovara. Gubljenje vremena. Ali za mene kao građanina,
i to super. Ja nisam išao da tražim u katastru dokument da bi promenio boravište. Znači, o tome se radi da se građani više ne maltretiraju, ali zato da se državni činovnici maltretiraju, da znaju kako se to radi, da znaju da upotrebljavaju računare i da po službenoj dužnosti pristupaju tuđim bazama podataka gde će uzimati potrebne podatke o građanima. To je neka priča, ne znam sad koliko sam bio jasan, nadam se da razumete to i da će, mislim da dosta brzo idemo. Nisam očekivao takvu brzinu u razvoju svega toga, i planiram da ćemo biti bar sledeće godine u ovo vreme za primer na Balkanu, ako ne i šire.